predškolskoj ustanovi Galeb u sredu 28. marta u okviru prolećne nedelje u popodnevnim satima održane su takmičarske igre u kojima su učestvovala deca pripremnih predškolskih grupa Sunce i Kolibri, a takmičenju su prisustvovali i roditelji. Za četvrtak 29. mart, četvrti dan proleće nedelje, kreativni tim predškolske ustanove Galeb pripremio je radionice na temu proleće. Najmlađe jaslene grupe imale su svoje aktivnosti poput sađenja voćnih sadnica, a o samim aktivnostima nešto više rekla nam je Nevenka Aranđelović. Danas su ovde sve jaslene grupe, znači grupa Zvončica, oni su najstariji, grupa Miki, Šilja i mi najmlađi, grupa Mini. Danas smo odlučili da sa decom posadimo tri drveta iz tri razloga, boga mi. Jedan je da napravimo hlad, druga što su to voćke pa deca mogu i da oberu, i treća naravno ekologija, da vidimo da od malena budimo svest dece o važnosti očuvanja prirode. Koje su voćke u pitanju? Višnja, jabuka i kruška. Koje još aktivnosti? Mi smo krenuli od ponedeljka šetnjom, neke grupice su bile ovde, konkretno mi mali smo bili u pesku, odnosno u dvorištu, a starije grupe su šetale po parku, gledale malo promene u prirodi. Bitno je da deca izlaze da borave na svežem vazduhu. U utorak smo sejali po grupicama gore malo pasulj, malo boraniju, cveće, neke stvari koje jako brzo rastu gde deca mogu da uoče razliku. Juče su i roditelji imali zadatak da kod kuće sa svojom decom naprave neke crteže, likovne radove na temu proleća, i stvarno su se potrudili, gore izložbu u našem holu, bilo je predivno. Danas znači smo sadili drveće, odnosno voćke, a sutra imamo prolećno kolo, tako da ćemo i sutra boravimo napolje uz muziku, pa družit ćemo se. Srednje grupe imale su radionice na temu proleće, u kojima su zajedno sa njima učestvovali i roditelji. Prezadovoljna sam sa idejom, mislim da deluje stimulativno na razvoj dece uopšte, posebno za ovaj uzrast. A ova ideja, konkretno proleće, mislim da je deci unela radost, nove ideje i potrebu za stvaranjem nečeg drugog. Vidim da su deca baš raspoložena i vesela što su upravo roditelji sa njima, yes, i rade zajedno. Ja mislim da je ideja da rade sa roditeljima baš ono što je na prvom mestu, a sve ostalo dođe kao dodatni stimulans. I da čujemo mišljenje još jednog roditelja, šta vi mislite o ovim kreativnim radionicama zajednički? Pa ne, ovo je očekivana stvar. Ovo je očekivana stvar. Na proleći je dobro nešto poput pisanja ovih radova na temu proleća srpskog jezika koji će oni imati kasnije. To je jako dobro. Vaspitačice dobro rade svoj posao. Baš dobro, mnogo bolje od mene, što mi je vrlo drago. I mislim da mi dete čeka tamo, pa moram da idem. Naravno, samo da kažemo da smo zadovoljni što smo videli da su se i tate odazvale, s obzirom da više mame dolaze. Naravno, pa tata, kako drugačije, već imam ćerku, mora tata da dođe. Petak, 30. mart, posljednji dan proleće nedelje, bit će muzički dan u predškolskoj ustanovi Galeb, a također će se crtati i kredama u boji po betonu.